Dobar dan. Pošto je vlada formirana, nema više razloga da čekamo sa onim što smo već dugo najavljivali. Šta radi ovo? Postavljanjem ovog suda otvaramo jedno novo poglavlje u borbi protiv organizovanog kriminala. Sve ćemo da ih jebemo. Presekao si kolonu premijera. Ti stvarno misliš da mi nemamo pojma ko si ti i za koga radiš? Priče o atentatu su PR njegovog kabineta. U sljedećim izborima pobeđuje onaj ko bude veća žrtva. Teza mi je da je u pitanju PR. A ja ti kažem da nisi mogla da izabereš gori trenutak da pljuješ po premijeru. Zašto? Zato što nemaš pojma o čemu pričaš. Kako nezvanično saznajemo, došlo je do pucnjave ispred zgrade vlade u kojoj je ranjen premijer Zoran Đinđić. Stupa na snagu zakon o merama za slučaj vanrednog stanja. Pucat ćemo prvi. Viđenje je da počinioci moraju da budu uhvaćeni u što kraćem roku. Sve će da vas pohapsi. Sve što budete objavljivali o istrazi i atentatu mora vlada da odobri. Halo. Mali, moraš hitno da odeš do garaža i da se rešiš puške. To nije bilo moje. Ljudi, dobili smo odrešene ruke. Sad je trenutak. Ako ti se istražuje, istražuje. Ali nema objavljivanja. Znači, vi hoćete da kažete da je čovjek koji je ubio premijera nedodirljiv? Ti ja treba da se spakujemo i da palimo. Jedva sam im pobegla, hoću sve da kažem, sve znam. Prelazimo na plan B. Ako odemo, on će da ne se nađe. Svi su oni njihovi. A vi znate koji su to njihovi? Moramo da poštujemo pravila. Kakva pravila? Jebamo mater! Jebi, hoćeš mi reći šta si našla?